Ponovo je, ne vidim pistu. Imam problem, nema vidim kontakt, moram u penjanje. Iznad piste ste sada 9.1, možete se zadržati lebdenje iznad piste. Javite ako ugledate ispod vas, jer tačno ste na pragu 3.0. Ne vidim je, imam 140 metara. Vi ste tačno iznad praga 3.0, 9.1. Jel vidim je? 3 godine nakon pada helikoptera u kom je stradala čitava posada sa zdravstvenim radnicima koji su spasavali bebu iz Novog Pazara, majke lekara uspele su da skupe hrabrost i prvi put o tragediji govore pred kamerama. Breme bola koji nose, iako vreme prolazi, kažu, ne jenjava. Ponovo je, ne vidim pistu. Imam problem, nema vidim kontakt, moram u penjanje. Iznad piste ste sada 9.1, možete se zadržati lebdenje iznad piste. Javite ako ugledate ispod vas, jer tačno ste na pragu 3.0. Ne vidim je, imam 140 metara. Vi ste tačno iznad praga 3.0, 9.1. Jel vidim je? Ovako su sa helikopterskom posadom stradala i 2 zdravstvena radnika iz Novog Pazara i beba porodice Ademović. Velika tragedija za ovaj grad. Danas, 3 godine posle, majke poginulih lekara sećaju se svakog detalja. Ono petak, tako, ni 13. što je rekao majko, 13. mart, a petak to je Baksuz dan. Ovako on kaže mene. Evo, ova je slika kad su ga zvali u transport da ide. Tu je bilo to mesto gde su ga zvali da ide u transport, kad je bio s decom. Tu su ga zovnuli, on je uzeo ženu i decu, otišao do bolnice i odveo. Kaže, otiče da uzme mantil, uđe tamo, snaha dođe. Nano, babulje nam od u transport. Hej, Bogu na mane, snaho, hej, Bogu na mane, ja od Maksalova. Tu sedmicu je on 3 puta išao za Beograd. Pripravan je bio, njegove smene su bile. Vala sam se, kaže, majku morio, a možda ti opet odem u pripravnost. I ja, za moju nesreću, joj, sine, što mi ta pripravnost ode više, ovako ja rukom pokazujem dođe. Ovu nedelju dana. Vala majko još danas, pa sam posle, kaže, na odmoru od ponedeljka i još subota i nedelja sam pripravan i od ponedeljka sam na odmoru. I njemu zvoni telefon. Dobro, kaže, ajde, ja ću se spremit, pošaljte vi kola. Koliko je prošlo, ne znam, zove ga opet vozač. Pa gdje se, kaže, mi ćeš to ne izlaziš? Pa kaže, ja ne mogu da dođem u Bajevicu da te sretnem. Pa kaže, mene evo kod tvoje kuće, mi kola ne vidimo. On se parkirao baš pod Vogrinju ovde, još je bilo ono zeleno, listopadno, pa se ne videlo. Završili su svoje smene. Usledio je poziv za hitan transport bebe u veću zdravstvenu ustanovu. Želeli su, kao i uvek, da ispoštuju Hipokratovu zakletvu i pomognu. Žao mi je pregore tu. Ručak spremljen, kafa mu je pred njega stavljena. Izašao je, sna je izašla za njim tamo, a ja jesam li ili nisam nesam. Ko pola sedam, a mene zove. Najko šta radiš? Bezbili gledaš Zehru, rekovala, zna se. A ti gdje si, Zlatko, kaže, evo nas dolinom Jorgovana.
I ja kažem, snao šta ovo, smićem te mi se ne javlja. Kaže, ne znam, mama i meni nešto priča, nešto nevreme, nešto kiša. Doktore, odron je na putu. Odron između Ušća i Kraljeva poremetio je planove. Neki je odron kod Majbića i vratili su se da idu preko Ploča. Kad bi neđu oko pola osam, snaha gleda telefon ovako. Kaže, majko, nešto, dva piše neku poruku. Iz kasarne u Raš. Šta? Kaže, iz kasarne u Raš. Ja na telefon moj brže, ovaj baš pije. Odem tamo sobu, zovnem ga. Zlatko, gdje ste to? Kaže, majko, u Rašku. Šta ćete u Rašku? Kaže, ništa, Boga mi, kaže, mi pođo smo, kaže, Ibarskom magistralom, ono, odron beše, mi se vratimo, ponovo se okrenemo prema Jošaničke banje, spuštamo se dolje, opet se prije odrona spuštamo i evo, čekam u Rašku helikopter da dođe. Ne bilo mu teško, reko, lažeš. Reko, lažeš, nego ste napravili neki udes, pa reko, čekate sad da vas neko izvuče. Nije majko živi ti, nije sigurno. E to sam ga pitala za cigare, za pare, još, a to što nikad zaboravi neće, to mi je rekao, majko, ja sam ti gladan. Mogu tu da kažem da postoji neka sudbina. Ja sam zaspala da te četiri, da izvinete da se ja nisam okrenula na drugu stranu. Kad sam se u četiri probudila, videla sam sat ovakvim sat gore, četiri sata kuku mene niće biti. To mi je tako izvjetljivost. I ja zovem telefonom, ne zovem, ni snao ništa. I u tom trenutku mi se učinilo da on ide uz stepenice. Iako su neki mediji izvestili da je helikopter bezbedno sleteo u Beogradu, u Novi Pazar su veoma brzo stigle najcrnije vesti. Znaš li da se helikopter srušio? I da više nema razloga nikoga da poziva, samo da čujemo da li je on preživio. Ali vjerovala sam bar malo. No, on nije baš među te, jer je bio jako dobar lekar. U svemu je bio dobar, znači sve. Porodica Ademović uvek je bila zahvalna onima koji su dali živote kako bi spasili njihovu bebu. Kažu, borili su se za nju kao za vod vojnika. I nemam reći da kažem, saučešće objavljujem u Beograd, saučešće objavljujem ovdje, ova dva doktora nisu imali bolji od njih dvojica što smo imali mi, ova dva doktora. Ova iz Jošanice i ova Ljajić. Ovo je posljednja fotografija nađena u telefonu stradalog Dževada Ljajića. To i ne liči više na njega, kad su već ginuli. Jer kad su ga izvadili iz te kese, ruka mu je bila podignuta, a telefon bio ispao iz ruke, ovako mu je ruka bila. Nedostaju Dževadi Miću i mnogim kolegama sa kojima su godinama radili u Novopazarskoj bolnici. Nedostaju. Nedostaju nam u sali, nedostaju nam i kao ljudi, i kao prijatelji. Nedostaju nam na svaki način. Toliko nam nedostaju da ne možemo da veramo da ih nema. Verujem da se svaku u ovoj bolnici i na ovom spratu i među nama pita da li se to desilo. Mislim, prosto toliko je sve neverovatno, neshvatljivo, neprihvatljivo da sve ove godine se mi pitamo da li se to desilo. Mićo je kroz život išao s nekom neverovatnom gospodstvenošću. On je rođen u Lukarima,
ali je imao toliko vaspitanja i kulture u svakodnevnom ophođenju prema nama, prema pacijentima. Dževad je, s druge strane, toliko dobrote imao da, i pored toga što je morao da se bori za svoju porodicu, za to da budu stambeno obezbeđeni, da dovede u Pazar iz svojih Belih Voda i majku i sestru. Imao je toliko topline, toliko ljubavi, toliko energije da se bavi humanitarnim radom. Pa je jedan od pokretača humanitarnog društva Otvorena ruka. Ne možemo do lekara da dođemo, ne možemo da se pregledamo. Ostava stara domaćinstva. Dakle, više lekara koji su se javili komiteski, znači da se rade na ovaj sa puno humanosti srca. Ne samo na ovaj način pričajući lepo o njima, ne samo onom tablom koju svakog jutra kad dođemo na posao vidi svako od nas zaposlenih u ovoj bolnici. Najlepši način da se njima pomogne jeste da njihove porodice budu zbrinute, da njihova deca što manje osete da se de... Porodice su neutešnje. Breme bola nose dve majke koje kažu da je najteže ostati bez deteta. Teško roditelju kad ispraća decu. Teže ne postoji. Metak ko tu puca, završio si lako. A ovo nosi, to je teško. I ne nosim to samo ja, mnogi to nose, ali neko podnese malo lakše, neko teže, a ja ne mogu. Znaju svi kako. U Novom Pazaru Dževada i Mića smatraju herojima. Zbog toga je gradsko veće donelo odluku da medicinska škola ponese ime po njima. A procedura, nadamo se, će biti završena početkom naredne školske godine. Da će početkom naredne školske godine ova srednja medicinska škola nositi ime, kao što sam rekao, dva heroja, Dževada Ljajića i Miroslava Veselinovića. Učenici i prosvetni radnici su saglasni jer kažu da su dvojica stradalih zdravstvenih radnika primer kako se poštuje Hipokratova reč. Grad Novi Pazar nikada neće zaboraviti ove plemenite ljude.